Nikolinče, čestitam na pobedi. Hvala. 3:0. Da. Bravo, svaka čast. Bolje nije moglo da bude, jel da? Pa, Jel ste srećne? naravno. Ovo se odigralo prvo kolo prvog stepena pionirskog prvenstva Srbije. Gost nam je Sokobanja. Kako se osjećate, kakvi su utisci? Pa uopšte nije bilo teško. Treći set je bio tamo, ali smo se izborili i kako nije bila. Nikolinče, šta ti misliš? Pa, isto bilo očekivana pobeda. Ja mislim da si bila dobra. Sve smo. Danas sad Koga biste izdvojile? Ja znam koga bi izdvojila danas. Kapitena našeg, Unu Pavković. Bila si fenomenalna, kako na prijemu, tako i u napadu. Što se mene tiče, ne znam šta vi mislite. ja sam zadovoljna svoje sve smo bili super. Kakvi su treninzi, šta imamo dalje, koja je utakmica sledeća? Viner u Boru, gostujemo, je li tako? Da, mislim da ćemo da odigramo super i da se nadamo najbolje. Pa ja bih iz moje perspektive rekla da ste sve organizovanije, bolje, snažnije u napadu. Mislim da će da budemo samo pošteni. Da. Drago mi je zbog toga, čestitke još jednom od mene i samo napred.